Možda zato što smo ih i upoznali kada su bile devojčice. Halo, mama! Srećna ti nova godina! Daj mi tatu! A već Lego. Sajfo, što tu radiš? Krsman je htio nešto da te pita, Jovane. Je li tako, Krsman? Ali koliko god nam se činilo da su mlade, reditelji bi ove dame konačno da vide u ulogama majki. Prvi put igram mamu tih godina. Ali i bez obzira što su majke u privatnom životu, nije to baš lako prihvatiti. Ali je činjenica da glumicama je mnogo teže da stare u ovom poslu. Kad uđete u taj jedan fah majki, vrlo je teško nekad izaći iz toga. Iako su večite devojke srpskog filma pred očima javnosti, godine u ličnoj karti govore drugačije. Jednom sam se šalila sa jednim svojim kolegom glumcom i rekao, dugo smo pričali da u noći imali smo snimanje sledeći dan i on je rekao, pa šta te briga, ideš tamo, staviš šminku i da joj kažem, slušaj, ti ćeš dobiješ jednu boru više i za nju ćeš da dobiješ nagradu. S obzirom da smatram da muškarci kad dobiju jednu boru, dobiju jednu nagradu više. Za žene obrnuto, kad dobije boru, dobije jednu ulogu manje. Jedno je sigurno, gledat ćemo mi njih još dugo u raznim ulogama, bilo da su majke ili ne.